Da li doručkujete pre odlaska na posao? Ne, Ne, a zašto? zato što imam tempiran tako dan da čim ustanem, krećem na posao. Dobro. A i popijem prvo čaj, pa onda doručak padne jedno 2-3 sata posle buđenja. Dobro. I to je naše. Šta je za vas zdrava ishrana? Voće i povrće pod broj 1. A pod brojem 2? Pa tako, neka tunjevina ili neki lakši obrok. Koliko da unosite dnevno? Pa unosim između 3 i 4 litre vode dnevno. Da li ste fizički aktivni van škole? Jesam, idem u teretanu, bavim se aktivnostima, van škole šetam. Da li doručkuješ pre odlaska u školu? Pa, jako retko, zato što uglavnom usrem jedno 10 minuta pre časa. Da li mislite da se hranite zdravo i ako ne, šta vas ometa u tome? Delimično. Ometa me posao. Da li doručkuješ pre odlaska u školu? Ne doručkujem u školi na velikom odmoru. Da li ste ikada dobili savjete stručnjaka da promenite nešto u ishrani? Jesam. Nešto sam promenila. Da li doručkujete pre odlaska na posao? Zavisi na koliko sati dolazim. Ako dolazim jako rano, onda doručkujem odmah u školi za prvog, drugog časa. Kasnije, ako dolazim, onda obavezno. Da li ste ikad dobili savjete stručnjaka da promenite nešto u ishrani? Da. Kako savjet? Dolazim konkretno određeno. Da izbacim gazirane sokove. Da li doručkujete pre odlaska u školu? Pa ujutru jako rano dolazim na posao i nemam vremena tako rano da doručkujem. Šta je za vas zdrava ishrana? Zdrava ishrana podrazumeva ravnomerno unošenje hranljivih materija, tako da smatram da treba da se razmišlja o tome šta se jede svaki dan, znači da to bude i proteina i naravno i ugljenih hidrata, masti, tako da sve da bude uravnoteženo. Pa sad, znači meso, povrće, voće, može i po neki slatkiš, nije problem, ali da se ne preteruje. A onda u školi šta je obično vaš doručak? Pa raznovrsno gledam da bude. Pojedem ponekad ovsenu kašu, ponekad neko pecivo pojedem, između pojedem neku jabuku ili krušku, zavisno koliko imam obaveza taj dan u toku dana, dok ne stignem kući da izdržim. Da li mislite da se hranite zdravo i ako se ne hranite, šta vas ometa u tome? Samo brzina i žurba, brž život. Dobro. Da li ste fizički aktivni van škole? Jako, jer moram.